Gde ste ljudi, dobrodošli u moj novi video. U današnjem videu radimo nešto novo. Otvaramo, kao što ste videli po naslovu najverovatnije, otvaramo Fortnite sličice. Znači Fortnite sličice, imam Fortnite album, pogledajte kako dobro izgleda, pogledajte kako se presijeva. Znači stvarno ono kvalitetno odrađen album. A tu je jedna kutija sličica, znači imam 50 komada, tako da sad ćemo otvarati te sličice i nadam se da ćete živjeti u ovom videu. Obavezno prije nego što krenemo sa videom, želim samo da vas podsjetim da streamujem na Twitchu svaki dan od 8 sati uveče, tako da zapratite moj Twitch GUH-SAJAN i koristite moj supporta kreator kod GUH. Vrlo jednostavno, 3 slova. Tako da, neću više da dužim, lajkujte ovaj video, ako ste novi, subscribe-ujte se na kanal i ajde se bacimo u video. Imamo Midnight Opsa. Ako prekrijemo Midnight Opsa i uradimo ovako ovo i pređemo ponovo preko njega, promenit će se u Circuit Breakera. I ljudi, evo nas u videu. Sada ćemo prvo početi od albuma. Album jako lepo izgleda, kao što vidite, onako menja malo boje, što je jako interesantno. I izgleda onako kao da je kvalitetan. Uglavnom na početku dobijamo dve neke sličice. Ne znam da li uvijek dobijamo iste ili ne, ali uglavnom pišite mi dole u komentarima ako kupite album, da li ste dobili baš ove dve sličice ili ste dobili neke druge. Evo sam da vam približim da vidite. Ili ste dobili neke druge. Čisto onako da znam da li se uvijek dobijaju iste ili različite. Uglavnom tu imamo neke kao nazive lokacija, go ahead, go weird with it, verovatno onako neke densove, puške, skinove, tako da, onako uglavnom izgleda interesantno album. Šta je ovo? Ovo kao neki poster, šta je ovo? Da, izgleda imamo kao neki poster. Dobro. Omega, There Can Be Only One. Uglavnom Panini je napravio ovaj album, generalno Panini je dosta onako poznat po tome, znači oni baš rade raznorazne albume sa sličicama, tako da trebalo bi ovo da bude dobro. Uglavnom, šta je ovo? Aha, ja mislim neki kao poster da će dobiti. Opa, izgleda da dobijemo još 4 sličice. Znači pišite mi molim vas da li ste dobili iste ove u albumu ako ga kupite. Uglavnom i evo nazad piše Fortnite. To je to što se tiče albuma. Ajde pređemo na ono što vas najviše interesuje, a to su sličice. Znači imamo ovdje jednu kutiju sa sličicama koju ćemo da otvorimo. Ok. I da vidimo šta nas to čeka unutra. Kako se ovo otvara, brate? Nikad u životu nisam otvarao kutiju sličica. Uvijek sam otvarao onako malo po malo, kao klinac. Kupovo jednu po jednu. Uzo kutiju, brate. Koriste moj supporta kreator kod GUH. Jako puno znači ljudi, pre nego što kupite bilo koji skin u Fortnite item shopu, Neotnet item shopu, Sniper Simulator 2019 item shopu, koriste moj kod, znači 3 slova je jako jednostavno, znači GUH. Kako bi mogao kupujem ove sličice, vrate, znači nije ovo sad za zezanciju. Uglavnom, da, evo ovdje imamo cijelo jedno, znači ceo jedan štos ovih sličica. Treba će mi vremena da sve ovo otvorim, tako da uradit ćemo onako mali speed up, znači da ubrzamo ovo. Ali, ajde za početak ćemo otvoriti ovako par komada normalno, pa ćemo ovo ostalo da ubrzamo. Dobro, stavit ćemo to tu. Sad ćemo uzimamo jedno po jedno. Ok, kako izgleda? Nisu sve iste. Nice, znači nisu sve iste kesice, vidiš? Različite su. Ovo je interesantno što su radili. Stavili su različite karaktere na kesice. Fokus kameru? Ok. Znači, vidite, ovdje imamo ovog Yetija, imamo Lynx, imamo ovog ovdje magarca, ne znam kako se zove. Uglavnom,
Da, gde je Ghoul Trooper? Gde je Ghoul Trooper? Ok, stavite, dajte mi Ghoul Troopera. Znaš da izvučem Ghoul Troopera iz prve kesice, brate? Ok, ajde probam. Baš jako dugo nisam otvarao sličice, ljudi, znači baš dugo. Opa, imam neku foil karticu. Odnosno sličicu ovdje. Te foil ćemo da izbjegavamo u startu, hoću onako te kasnije da otvaram foil. Fokus. Ok. Da, krenut ćemo ovako. Što ovo glajderisanje neko sam dobio, dobro. I jao, avioni, kad se setim aviona, bože. Kad se setim aviona samo. Omega! GG, najružniji skin u igrici. Hajpo se, najružniji skin. Lepo izgleda jako sličica, brate. Mnogo mi se sviđa. Nice. Te foil ću ostavljam sa strane ovako, znači sve ću stavljam ovako sa strane, neću odmah krenuti da lepim, znači sve će stoji tu pa ću posle lepiti. O, Driftenzi, kako dobro izgleda, brate. Baš su ga lepo napravili. Sviđa mi se što, pogledajte kako je dobro određeno, sviđa mi se što onako ispada iz okvira, vidite kako mu je uvo van ovog okvira, to mi se jako dopada kod ovog dizajna. I bambus dobije. Šta da radim s bambusom, bok te? Dobro, ajde, to je kao back bling. Ok, idemo na sljedeću kesicu. I jao, vidjeli smo sad ovo, jebi ga. Emote! Lol, imamo Tifiju, a kako igra futbal? Tifi futbaler. Svi u chatu, svi u komentarima Tifi futbaler, brate. Ok, imamo Strong Guarda. I još jedan foil, Ghoul Trooper. Ne, bio sam blizu, brate, ovo je kao neka kineska verzija Skull Troopera, tako da GG. Ok, Warpaint, ovo je jako dobar skin, ljudi, ne znam, ajde pišite mi u komentarima, da li znate odakle ovaj skin i kako može da se dobije ovaj skin. Znači, pišite dole u komentarima, oni koji napišu tačno dobit će srce. I obavezno mi pišite koji je vaš omiljeni skin. Moj omiljeni skin je Ghoul Trooper, odnosno Ghoul Trooper, i to većina vas vjerovatno i zna. Ali interesuje me to da vidim koji su vaši omiljeni skinovi i sa kojim skinom najviše igrate. Fokus, kamero. Evo ga. Rust Lord. I, opa, ovo je duplikat. Prvi duplikat, ljudi, ali sam ga dobio sam istu ovu sličicu sam dobio, tačnije u albumu. Tako da, GG, imamo duplikat. Duplikata ćemo staviti ovdje sa strane. Idemo dalje. Otvorit ćemo sad još jedno ovako normalno i onda ćemo posle toga da ubrzamo malo snimak. Bam. Bup. Dobro. Onda imamo Zenita. Zenit se zove ovaj magarac, dobro. Alfin Ace. Ovo su dosta bili retki skinovi, ali mislim da sada više nisu toliko. Dobro. Onda imamo ovdje neki kao... ovo kad je bio Meteor Event. Dobro. I imamo ovog brata kako jede kokice, dok je naš Risky Reels demolišovan. GG. Ok, ajde, ipak ćemo još jedno, znači, hoću Ghoul Troopera, daj mi Ghoul Troopera, molim te. Ok, crvena Lynx. Fly Trap, nice, lepo izgleda. Chromium, ok, ovo je jako lep skin, brate, onako mnogo je običan, ja volim te obične skinove. Imamo Carbide. U ovom izgleda kao neki duplikat, ali mislim da nije. Ne, nije mi duplikat. Dobro. I sada ćemo da ubrzamo. OMG, brate. Znači, 3 foila sam dobio u jednoj kesici. Jel me neko sprda? Rexa, Visitora i Passengera. Ovog Passengera nisam uzeo jer me mrzalo jako da rešavam questove. Ali
Iskreno nije loš skin. OMG, duplikat. Prvi foil duplikat, ljudi. Baš sam pričao. Odnosno ne, nije. Nije duplikat. Stani. Drugačiji su. OMG, znači kroz sličice možemo da skupljamo različite upgrade-ove na skinovima. Znači skinovi koji imaju upgrade dobijat će se ovako. Nice, ovo mi se sviđa, brate, ovo mi se sviđa. Ju, ja lano sam pomislio da je duplikat. Tako da, pazite ljudi, obratite pažnju da se i vi ne zaznete ko ja. Ok, imamo aima i je ipak, da, prvi duplikat. Prvi foil duplikat. Nice, Sparkle Specialist. Jako lep skin, hvala Bogu to imam. Red Nose Raider, OG skin koji više nije toliko OG. Omega upgradeovana verzija Omega, nice, to mi se dopada. I dobro, to je to. A u ljudi koliko sličice ja ovdje imam zapravo, već. Ovo je jedna kutija, znači je... Ok, imamo Dark Bombera. Dajera. Havok, nice, zbog ovog skina je Tfue dobio ban. Zato što ga je nazvao onako nekako čudnim imenom koji može tako biti, čudnim nazivom koji onako zvuči rasistički. GG. Tfue banovan zbog toga. I evo ga Tfue Blay. Šta je s ovim Tfue ima, buraz? Pogledajte ljudi još koliko imamo. Neverovatno, neverovatno. Jako puno sličice imamo ovdje. Sad čak i razmišljam da li da otvaram sve, čovječe, u ovom videu. Još jedan duplikat, nje se srećam, znam da sam je dobio. Ok, imamo Elite Agenta, lol brate, zabao sam. Gunshade, nice man, nice. Dobro. Zenit, ali ovo je druga boja Zenita, tako mislim da ga nemam. Imamo Daera. Opet Zenit, isto neka druga boja, ne znam da li imam njega ili ne. Sash Sergeant i Special Delivery. Koliko još kesica imam, brat? Sad ću prebrojim. 1, 2, 3, 4, 5. Black Knight je na jednoj, brat. Ne, seri. Nju ćemo sad otvorimo. Gle ovo je OG kesica ovdje. Ako ne dobijem Gold Trooper, neću ni jednoj. Znači 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Opet OG ovaj. 21, opet OG. 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34. 34, ajde, evo ovako. Ovih 30 ćemo da otvorimo u nekom sljedećem videu, ukoliko lepo podržite ovaj serijal i izgrmite po tom lajku i subscribe-u, otvorit ću još ovih 30 kesica, mislim da se ne lažem, svakako ću da otvorim, ali da li ću da snimim ili ne, to od vas zavisi ljudi. Uglavnom, ukoliko želite još, znači, obavezno lajkujte ovaj video, subscribe-ujte se na moj kanal, da postanete vi član sa JNC. I obavezno eto pišite mi u komentarima koji je vaš omiljeni skin i da li i vi skupljate ove sličice, jer ako krenete da skupljate, može eto da se desi da vam možda napravi neki giveaway, da dobijete eto nešto za uzvrat. Uglavnom, ajde otvorimo još ove 4. Ok, imamo Daera. Imamo ovdje neke puške. Koje su ovo puške? Znači imamo P90, ako se ne varam. SMG, Silence SMG, Tech 9. GG ubacio se Tech 9 i Tactical SMG. Uglavnom ovo su kao svi SMG-evi koji su bili u igrici. Doduše Burst SMG nisu ovdje uračunali. Ali eto. Dobro, interesantno.
Pa da, kažem ja, OG kesica, dobiješ OG kartu. Dobro, ove su neki. Idemo, još 3 kesice. Triple threat. Ok. Ma šta? Oooo! Jes da si bio OG, više nisi, ali ono, ajde fokusiraj kameru, molim te. Mary Marauder. Ok. Imamo Tifio koji jaše raketu. Šta je s ovim Tifijima danas? Dobro. Još jedan OG. Brate, izgleda da stvarno ima veze to. Znači, evo imamo ovdje 3 OG skina, odnosno 2 OG skina i jedan skin koji je bio u shopu jedno 20.000 puta i kupili su ga svi sa mojim kodom GUH. Lol. Ok, ajde vidimo. Dobro. Ok. Pa da, to vam pričam, ljudi. Dobro, ajde, ovo i nije baš mnogo OG, ovo je sezona 4, ako se ne varam. Dark Voyager. Ali, aj, može se reći kao da je neka OG naš. I još jedna kesica za kraj. Idemo, Ghoul Trooper, molim te. Ghoul Trooper mi daj, molim te. Evo, loš sam otvorio, to je loš znak. I ja dobijem tryhard skin odmah u startu. Aerial threat. Bam, gule. Black Knight! Ne seri! U Black Knight kesici sam dobio Black Knighta. GG! Kakav ending, ljudi! Kakav ending ove prve epizode. Znači, ladno sam dobio Black Knighta u sličici koja je imala Black Knighta na coveru. Koja slučajnost, brate. Fokusiraj kameru. OMG, brate. I ovdje sam dobio foil Tifio. Midnight, ovaj Thunder, vamo tamo. Brate mili, ne mogu da verujem. Uglavnom, da, to bi bilo to što nam kažem, evo da vidite, znači sad sve foil, ajde prođemo kroz foil sličice koje sam dobio. Znači, Black Knighta, ovaj Tifio, Dark Voyager, Mary Marauder, Grenade Launcher i Rocket Launcher, SMG-eve, Daira u običnoj formi, Zenita, dobio sam Havoka, Omegu, imam i običnog Omegu, ali tamo je negdje sa strane, poslije ću ja to da rasporedim. Aima, The Prisonera, 2 forme, Visitora, i Visitor ima više formi, tako da moram i na to da pazim. Ragnarok i on isto, brate. Lama, gde si Lamo, lepo moje, ko te ljubi to dvoje. Ok, imamo Ravena, Rexa, Ginger Gunner, znači imamo i Mary Maraudera i Ginger Gunner. Power Cord, Frozen Red Knighta, uglavnom imam još jednog u zameni, odnosno kao viška. Fly Trap, Warpaint, pišite mi dole, ljudi nemojte da zaboravite, pišite mi dole u komentarima odakle je ovaj skin i kako može da se dobije, pošto nije mogao da se kupi u shopu, eto malo da vam pomogam. Imamo ovo, pa je ovo. Jeste. Nice, znači imam cijelo ovo. GG. Ok. I to je to. To je to, to su te foil sličice. Od ovih sličica imam jako puno, znači jednostavno baš ih je puno. Sad kada bi sve prelistavao, potrejala bi baš. Ali uglavnom, da, ovo ću sve izlepiti, vidjet ću da li ću to u jednom videu da vam snimim kako lepim, ali ne znam koliko je to interesantno. Bilo bi dobro da dobijem još neki duplikata pa da se tapkam sa nekim od vas koji skupljate ove sličice, ali vidjet ćemo nešto tako da uradimo. Gledaj sad ćemo da uradimo jedan trik sa ovom sličicom, može. Imamo Midnight Opsa, ako prekrijemo Midnight Opsa i uradimo ovako ovo i pređemo ponovo preko njega, promenit će se u Circuit Breakera. GG, well played, Guh, mađioničar. To je bilo to, ljudi, za ovaj video. Ukoliko vam se svideo, obavezno se subscribeujte na kanal, da i vi postanete član Sajanaca, najjačih ljudi na Balkanu, i mi se vidimo u sljedećem videu. Ćao!